Dragi moji bikovi, moji strastveni, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedelju, pa da zajedno pogledamo bikovi. Koje to poruke i energije, nadamo se dobre i pozitivne, imamo za vas za sljedeću nedelju. I kao što znate već bikovi, ovo su kolektivna, generalna čitanja. Znači, nažalost, neće da bude ovo čitanje za svakoga bika koji bude gledao ovaj video. Ako ne bude ovo vaša priča, ali barem neka poruka u ovom čitanju za vas, onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak i mjesec. Ako znate u kom su znaku, možda tamo nešto bude za vas. I ako neko slučajno špijunira, kao što ja to uvijek kažem, za partnera bika, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već tačno da znate i prepoznate ko je ko i ko je šta uradio u vašem slučaju. Uvijek mogu biti uloge zamenjene u ovim kolektivnim čitanjima, da mi to znate. A sada da se mi bacimo na posao i da vidimo šta to bikovi mogu da očekuju. Ajmo nešto pozitivno i dobro, bikovi. Ok, nadamo se da imate nešto pozitivno. Što to sve leti? Ha, četiri, imamo ovdje četiri mača. Pauza. Za neka od vas pauza. Odmor, isto tako. Možda isto tako imate malo probleme sa spavanjem za neke od vas. Opa, duše moje, ajde konačno. Venera, evo da proradi i kod vas. Vidite ovo, dva pehara. Bome, vidite ljubav. Ovdje je emocije, ljubav, znači partnerstvo. Ovo je odlično, dva pehara. Neko je ovdje zaljubljen. I neko će da bude jako srećan, znači neka lijepa dešavanja vam predstoje, znači kada je ljubav u pitanju, da znate. Vidite ovi delfini, oni radost, sreću uvek donose, tako da očekujte nešto predivno, ok? Bićete jako srećni, bićete emotivno ispunjeni, čak možda ova radost kroz decu ili uspeh na poslu, isto tako za neke od vas, znači pošto, ko što znate već, ova čitanja mogu da budu vezana za ljubav, ali isto tako mogu da budu vezana za posao, znači za karijeru ili neko prijateljstvo ili drugi odnos, znači ne mora za svakoga bika, da bude samo romantično čitanje, ok, zadovoljstvo, bit ćete mi srećni, ispunjeni, zadovoljni, za neka od vas bit će vam ponuđeno i neko partnerstvo, znači isto tako za neke bikove, neki ugovor jako važan, što je da mi potpišete, bit ćete jako zadovoljni, ispunjeni, ponosni na sebe, na svoj uspeh, evo Venera, a za puno bikova. Očekujte mi prelepa dešavanja kada je ljubav u pitanju. Ok, da znate. Opa, kralj pehara, pa ko je to za ljubiška? Bikovi, ha? Hoćete vi to da se zaljubite? Ili vi koji već, znači, imate vašu osobu, puno lijepih trenutaka, znači, dolazi ljubav, bikovi. Da znate, definitivno, ovo je ljubav, ovo je prava ljubav. Znači, baš snažna emocija ovdje osjećam. Devet štapa, bome, za neke od vas nije vam bilo jednostavno da dođete do tu. Bome, zbog toga još više ćete da cenite ovo za neke od vas. Aha, kočija, vidite ovo. Dešavanja, dolaze dešavanja, znači pozitivna. I za neke od vas negdje mi i putujete, isto tako. Možda imate posla i sa rakom. Ulala, imamo ovdje as štapa, novi uzbudljivi početak. Odlično, bikovi. Ajde, baš mi je drago, više baš ste imali prošle nedelje čitanje i pretprošlje. Ja mislim da je bilo baš, Bože sveti. Bikovi, vidite ovo, imate kralj pehara, kraljica pehara, dva pehara, Bože sveti, da, vi ste se borili za ovo. Za ovo, evo to sam vam i rekla i osjetila, za ovaj vaš cilj, za šta god da se ovo čitanje za vas odnosi, ok? Za ovo ste morali da se izborite. Ili se je neko borio za vas, znači pošto ovdje jedna osoba je otišla, nije bila srećna, zadovoljna, ispunjena i rekla je ne može više po starom, ja odlazim, ja idem. Druga osoba jako je morala ili će morati da se bori za tu ljubav, ali na kraju pobjeda je slatka. Imamo ovdje znači situaciju, pošto vidite ovo, ovdje je bilo ljubavi, ali bila je neka prepreka. Definitivno to ovdje znači osjećam.
Evo, mađioničari moji, vidite ovo, ajde, hvala Bogu, možda imate posla sa blizancem, isto tako. Vidite ovo, šta god manifestirate, prizivate, dozivate, stiže, da znate, novi početak, definitivno mađioničar je novi početak i ovo može da uspe. Definitivno, znači, ako vi treba da se potrudite, izborite, borite, to vi duboko u sebi znate. Vi znate, ako vas vaša osoba voli, to ne može da se sakrije. Ljubav ne možeš da sakriješ nikad, znači, ali da treba da se izborite, borite, znači, za tu ljubav. Ovdje treba neko da se bori za ljubav. Ili je to vaša osoba? Ovdje već se zna ko je zeznuo stvar, da kažem. Ta osoba treba da se izbori i može da se izbori. Može da pobedi, znači, prepreku. Koja god prepreka ovdje da je bila, ovo može da uspe. Da znate, pošto ovdje je ljubav. Prava ljubav. Wow. Imamo ovdje i pravdu. Za neka od vas, vi ste znači i u braku sa tom osobom ili imate posla znači sa vagom, isto tako ovdje. Ovdje je bila neka nekorektna, nepravedna situacija, nešto je ovdje bila. Jedna osoba je digla ruke, jedna osoba rekla dosta mi je, a koliko puta sam popustila, koliko puta sam ti dala šansu, koliko puta sam ti otvorila srce, jesi znači i sve si upropastio. Ovdje jedna osoba je došla do tu, znači neko je ovdje prešao granicu. To ovdje znači imamo situaciju i bome ova osoba, druga osoba zna šta je uradila, žao i je. Znate, i ova osoba će da se bori. Wow! E da mi to pokrijemo. Kao da nije neko cenio dovoljno, znači ono što vi imate da ponudite, vas. To imamo ovdje situaciju. I zbog toga neko je rekao, moj život je previše dragocen, moje vrijeme je previše dragoceno, moja ljubav, ono što ja imam da ponudim je previše dragoceno. Ako ti to ne vidiš, ma ko te šiša, idem ja dalje. Neću da gubim vrijeme, ni energiju za ništa. Znači, ne. Obešeni, da, neko sada ovo sve celo situaciju vidi drugim očima, neko prepoznaje vašu vrednost, neko sada prepoznaje kad ste vi otišli, kada mašete, znači, neko prepoznaje šta je imao sa vama, koliko je to dragoceno, koliko je bilo iskreno, koliko je vaša emocija jaka bila. Znate, neko sada dok vrlo moguće nema komunikacije, znači, čak moguće da je ova osoba već pokušavala da vas vrati, ali niste bili raspoloženi. Htjeli ste da se neko bori za vas, za vašu ljubav. Htjeli ste da vam dokaže, da vam pokaže, ali pre svega dokaže da stvarno misli ozbiljno, da stvarno je spreman da odraste, da je spreman za tu promjenu. Htjeli ste to. Kako čitanje opet imate. Bože, opet pravda imamo ovdje. Možda imate posla, znači, sa vagom ovdje. Čak i ako, ko što sam rekla, možda ste vi u braku sa tom osobom, ili ne daj Bože da imate posla sa nekom osobom koja je u braku sa drugom osobom, ili možda ste vi u braku, pa je ovo ljubavni trougao, znači, za neke od vas imamo i tu situaciju. Šta je ovo? Dva, da, neko je žonglirao. Definitivno, znači, ovdje, za neke od vas, ne za sve, znači, naravno, ko što sam rekla, evo, upravo ovo što sam osjetila, dva novčića i zbog toga. Ili, jednostavno, vi i koji jeste u braku sa tom osobom, ova osoba nikad vas nije stavila na prvo mjesto, uvek joj je sve drugo bilo preče i važnije od vas. Te društvo, te utakmica, te, znači, košarka, te fudbal, te ovo, te ono, te, znači, na poslu ovo, pa ovo, ali nikad vi. Uvijek ste se osjećali totalno izolovano, totalno samo, znači u tom braku, sa tom, niste dali, kao da niste imali kome da date taj pehar, vidite, zbog toga, ova je ovdje u energijima, ok, nema problema. Razumem, tvoje pravo da živiš život kako hoćeš, ali i moje je pravo. Znači da nađem osobu koja će da ceni ovo što imam da ponudim. Ti to ne ceniš. Ili, znači, jednostavno uzimaš zdravo za gotovo. Ne, ja nisam zdravo za gotovo. Ne, ja ono što imam da ponudim, to je jako vredno. I ako tebi to nije dovoljno vredno, ja ću da pronađem, znači, osobu kojoj će da bude dovoljno vredno. Wow, kako opet imate čitanje.
Što imamo ovdje? Šest štapa, da. Pobjeda ovdje, vaša pobjeda. Da, vaša pobjeda. Ovo vam je nije bilo lagano da to uradite, ali uradili ste to i pobedili. Pobedili, definitivno. Ovoj osobi je sada jasno da znate šta ste sa sobom uzeli kad ste otišli. Ajmo dalje. Mađioničar. Aha, izvinjenje, poruka, ponuda stiže ovdje. Ova osoba će sada na sve moguće načine da se bori za ovu ljubav. Vidite ovo, ali zna da će morati da bude mađioničar da bi vas povratila nazad. Zna da neće biti lako. Vidite ovo, očekujte, znači definitivno poruku. Aha, da, nakon prekida. Imamo ovdje, ali ovo je isto tako, znači imamo ovdje i škorpiona, blizanca, ali vidite, transformacija, isto tako, da, ovoj osobi jasno je šta je izgubila, znate, i šta nije dovoljno cijenila, jasno im je, sve im je jasno, čak možda imate i dete sa tom osobom, ili vi imate dete, ili oni imaju dete, znači, kralj mača, da, imamo ovdje kralj mača, da, nije bila otvorena, znači, nije bila, i nije vas čula, nije vas čula, nije vas vidjela ova osoba, znači, nije vidjela šta stvarno ima pored sebe, kao da je bila gluva, kao da je bila slepa. Znači, i bilo vam je dosta, rekli ste, a ne, dosta. Ja, znači, više neću da gubim vrijeme ovdje. Da, vidite ovo. I čak možda imala i neke tajne pred vama. Znači, za neke od vas i to. Vidite ovo, aha, as novčića, novi početak. Definitivno novi početak, ponuda stiže, konkretna ponuda od ove osobe, da, počet će ova osoba, znači, sa nešto, tek toliko da kaže, ako živite s tom osobom, ili napiše, tek toliko da vidi vašu reakciju, znate, pošto znaju oni da ovo će da bude skoro pa nemoguća misija da vas vrate nazad, znate, ta osoba to zna da neće biti jednostavno, ali, znači, sa malim korakom će ovdje da počne, pa će onda da uvećava ponudu, da znate. Znači, neka se malo namuči i pomuči, neka nauči ova osoba lekciju bikovi, okej? Nemojte da im baš olakšate sa prve, da im kažete dođi, volim te, znači. Ne, neka nauči ova osoba lekciju, okej? Ima da vas ceni, da vas poštuje, naravno, ako želite da im date novu šansu. Kome god ovo čitam, ali ovdje ima ljubavi. Pravda. Upravo sam vidjela dva pehara. Opet drugi puta već dva pehara. Ha, imamo ovdje, znači, umerenost. Isto tako, znači, umerenost. Velika arkana koja predstavlja horoskopski znak za strelca. Devet štapa, opet devet štapa. Da, neće biti lako ovoj osobi. A, i vitez štapa. Možda imate posla i sa strelcem, isto tako. Znači, vitez štapa. Jako ste im privlačni. Jako, jako ste privlačni ovoj osobi, jako vas želi, sada vas, pogotovo vi koji ste otišli, koji ste napustili taj odnos, znači, jako vas ova osoba želi. Vidite ovo, ima nešto u vama, vidite ovo, i puno razmišlja ova osoba u vama, jako puno. Vidite ovo, što imamo ovdje, aha, devet, evo što sam ja upravo rekla, puno razmišlja o vama i devet mačeva. Vidite ovo, ova osoba ne spava, ova osoba zna šta je imala i šta je izgubila. Sada su svjesni koliko im značite. Sada su svjesni, znači, koliko vas vole, da znate. Definitivno. I znaju kako su vas nepošteno, nekorektno tretirali. Znaju da niste to zaslužili. Znaju da ste zaslužili puno, puno bolje. Ova osoba želi da popravi stvari između vas, znači, sa ovom umerenost pravda. Definitivno želi, znači, želi da popravi, želi da se potrudi i hoće da se potrudi. Znači, očekujte pokušaja od ove osobe. Ova osoba neće da odustane od vas tako lako, pošto ova osoba vas voli. Da znate, definitivno vas voli. Nije baš to pokazivala na pravi način, ali osvestila se ova osoba, da znate. Definitivno, znači, sa onim tamo što smo imali pre obešeni ovdje. Ona se je osvestila, sad im je kliknilo ovdje, definitivno. Kiper.
Community imamo ovdje zajednica. Da, da, želi vas u svom životu ova osoba. Kao što sam rekla, čak za neke od vas, vi ste u braku sa tom osobom ili živite zajedno, pa vas ova osoba nije cenila, poštovala, znači ni slučajno tretirala onako kako vi to zaslužujete. Ili, nažalost, za neke od vas imamo ovdje i situaciju da neko je zauzet. Znači, za neke od vas imamo i tu situaciju. Ili ste vi zauzeti. Isto tako za neke bikove imamo ovdje situaciju. Courthouse, da, da. Imamo ovdje definitivno, možda ste se i razveli ovdje. Znači, za neke od vas imamo i tu situaciju. Definitivno. Ili razmišljate o tome. Ajde, ove sočne, da vidimo šta kažu. Ova osoba će da se bori za vas, da znate. Da, da, ovdje, šta je, znači, isto tako ovdje bio problem. Ova osoba vrlo moguće da želi, da je željela, ili jedna osoba, da kažem ovdje, da je htjela da bude glavna, a druga osoba joj to nije dozvoljavala. Znači, to imamo ovdje, isto tako, vrlo moguće, znači, da ste se puno svađali, pošto jako, jako dvije tvrdoglave osobe su ovdje u pitanju, znači, i ni jedna osoba baš neće da popusti. Malo bitka za ego, za moć, isto tako ovdje, znači sada osjećam. Ova osoba vas toliko želi. Da znate, ova osoba kao da je gladna za vama. Sada kada, pogotovo kada vas je, za vas koji ste otišli, znači što misli da vas je izgubila, pošto ova osoba ne spava. Ova osoba, znači, kao da sve više vas želi. Sve više vas želi, sve više vas ono, i toliko vas, kao što sam rekla, smatra privlačnim. Znači, kao da njihova želja sve više za vama raste. Ajde još jednu ovu. Trust issues, fears of betrayal and abandonment imamo ovdje. Da, neko nekome ovdje ne veruje. Znači, isto tako, neko se plaši. Neko se, znači, plaši da će da bude izdan. Vrlo moguće da ova osoba je možda za neke od vas ili flertovala ili švrljala, znači, za neke od vas. Imamo i tu situaciju i zbog toga više ne vjerujete toj osobi. Znači, za neke od vas imamo i tu situaciju. Bože. Unhappy life imamo ovdje. Ova osoba jako je nesrećna. Vidite ovo. Jako je nesrećno, znači, trenutno, pogotovo ovdje 9 mačeva. O Bože. To je to što ja imam za vas, moji bikovi. Ja se nadam da će ovo čitanje nekome da pomogne. Uživajte i naravno nemojte da zaboravite. Good vibes, only ljubim vas.